Šta ti najmanje ti očekuješ od ovog turnira u Budimpešti? Pa do sada nismo bili na jačim takmičenjima. Pa očekujem da osvojim neku medalju, a vidit ćemo. Koji si razred? Ja sam sad u šesti razred. Koliko imaš godina? 12. Jesi do sad bio na takmičenjima poput ovo koje te očekuje? Pa jesam. Slično za takmičenje su bila. Dakle, imaš neko iskustvo ovako imam, za sebe? Imam. Znači, s obzirom na formu, na takmičenja koje si imao do sada, možemo očekivati medalju? Pa, može se očekivati medalju. Hvala lepo, a da čujemo tebe, Bata, kako se zoveš? Ja se zovem Aleksandar Đorđević, sada sam u petom razredu. Pa, na ovom takmičenju očekujem da, lepo sve, da se sve lepo završi i da pokušat ću da probam da idem na medalju. Da li imaš, mada to je baš teško. Da li imaš tremu? Pa ne baš, možda sasvim malo se pojavi trema tu negde, ali to odmah proći. Kako se osjećaš, ima li snage u mišićima? Pa ima. Vredno se radilo, ne? Vredno, da, puno radimo, svakog dana imamo trening, samo ne u nedelju u stvari. I to je to. Da li si do sada imao neko takmičenje poput ovo koje te očekuje? Pa da, isto u Bugarskoj smo imali slično takmičenje. Da, tu je isto zamalo pala medalja, ali to je što je. Hvala i sve čestitke i želim vam mnogo uspeha. Aha.